Dobro reći i dobrodošli u još jednu analizu kanala Fudbal Star. Završen je još jedan fudbalski vikend, rešena su neka pitanja, rešavaju se borbe za opstanak, borbe za Ligu šampiona, u Nemačkoj je titula izgleda završena, tako da polako se sve završava, pa ćemo sada u narednih 20 minuta vidjeti šta se to konkretno desilo. Ono što bih vas zamolio jeste jedan subscribe mog kanala, evo vidite, samo kliknite kako biste mogli da dobijete obaveštenja o novim videima koje će slediti u narednom periodu. Ono što hoću da najavim jeste da utorak pred početak utakmice Lige šampiona moći ćete da gledate live emisiju sa interesantnim detaljima, pripremama, prognozama, postavama i tako dalje, i ubacit ćemo i live link preko kojeg ćete moći da gledate fudbal, pošto naravno nacionalna televizija nas bojkotuje i neće da nam dozvoli utorkom da gledamo Ligu šampiona. Ništa, idemo dalje, prelazimo u naš live studio. Evo ga, tu smo, ajmo da vidimo šta se dešava. Ovo je moja Facebook stranica, samo što nismo došli do 1000 pratilaca, dođite, kliknite, prijavite se na stranicu pa vas čekaju interesantne sličice. Idemo polako, idemo prvo u Englesku. U Engleskoj je bilo zaista zanimljivo. Prećemo prvo rezultate. Prva utakmica u petak, Everton je gotovo lagano dobio Burnley, jedan meč koji nije mnogo značio ni jednima ni drugima. Onda prva utakmica u subotu, veliko iznenađenje, Bournemouth je dobio Tottenham, zaista ne znam šta se desilo, 2 crvena kartona za Tottenham, na kraju Ake u 91. minutu cementira sudbinu Tottenhama i u stvari neće to Tottenham toliko koštati, oni imaju tu izgleda neko mesto koje vodi u Ligu šampiona, najviše zahvaljujući rivalima koji su takođe gubili bodove, ali ono što je bitno jeste da je Tottenham zaista u velikom problemu, u jako su lošoj formi, vidimo da je ovo sve kulminiralo nervozom, 2 crvena kartona, to je nešto što može da izbije iz karaktera ekipe, iz neke hemije koja izgleda poremećena. Ono što je bitno za Tottenham je reći da oni u zadnjih 6 mečeva imaju samo jednu pobedu i pred revanš sa Ajaxom to može predstavljati ogromnu poteškoću. Pogledat ćemo malo i postave. Son je, znači, u 43. minutu dobio crveni karton, onda je Foyt koji je tek ušao u igru napravio jedan veoma težak i neoprezan start, dobio zasluženi crveni karton, tako da kažem, ta neka nervoza koja izbija iz Tottenhama je ono što zabrinjava pred revanš meč Lige šampiona. Oni će se definitivno fokusirati na taj meč, do kraja ih Liga ne zanima, oni imaju Ligu šampiona i to je to, tako da vidjet ćemo šta će se desiti. Vidimo, Llorente je bio na klupi, nema Kane i dalje, nema Lamele, veliki problem za njih. Vidimo da nije bilo ni Vertongena, samo da vidim, nije bilo Vertongena, tako je, on se oporavlja od onog potresa mozga, tako da vidjet ćemo, nemam još informaciju da li će biti spreman za Ajax, ali kažem, ukoliko u utorak budete gledali naš live, moći ćete da saznate da li će biti u prvih 11. Vraćamo se na rezultate. West Ham je dobio Southampton sa 3:0, odlično su čekićari odigrali, Marko Arnautović, 2 gola i asistencija, zaista sjajan, zaista su igrali sigurno i gotovo se nijednog momenta nije dovodilo u pitanje pobjeda. Wolverhampton je dobio Fulham sa 1:0, jedna onako lagana utakmica i za jedne i za druge. Mitrović je odigrao svih 90 minuta bez učinka, Mitrović definitivno u nešto lošijoj formi u završnici prvenstva, jednostavno izgubio verovatno motiv, oni su ispali, tako da teško je igrati kada nemaš neki podsticaj rezultata, a pogotovo kada znaš da sledeće sezone ideš u Championship i da verovatno nećeš igrati više u toj postavi. Cardiff City, gubitnik ovog kola u Engleskoj, definitivno, jer definitivno su sada i obezbedili Championship, znači sada više ni teoretske šanse nemaju da opstanu u Premier Ligi, mada mislim da nisu realne šanse ni imali. Crystal Palace ih je dobio sa 3:2, Luka Milivojević je odigrao svih 90 minuta, takođe bez učinka kao i Mitrović, ali znamo koliko je njegov uticaj na terenu bitan, nije on taj od kojeg se očekuju golovi i jako je zaista ove sezone igrao fenomenalno. Newcastle Liverpool, teška utakmica za Redse, spašavali su se, jurili su 3 boda kako bi prebacili loptu u protivnički 16-terac, odnosno figurativno rečeno kako bi pritisak prešao na Manchester City. Ajmo samo da pogledamo i tu utakmicu, kako se kretao rezultat, znači Van Dijk pa Atsu, Salah, Rondon i Origi, znači bukvalno bila je klackalica, tek u 86. minutu su uspeli na asistenciju Šačirija da obezbede ta 3 boda. Ono što je ogroman problem za Kloppa jeste da se Salah povredio i dobio jedan žestok udarac u glavu i zaista ne znam da li će biti spreman za Ligu šampiona.
Firmino definitivno nije igrao ni na ovom meču i definitivno neće igrati ni protiv Barcelone u revanš meču, tako da ukoliko ne bude igrao Salah i ako ne bude igrao Firmino, bojim se da Redsi nemaju prevelike šanse da nadoknade 3-0 koji su zaostatak koji su napravili u Barceloni. Tako da nešto više o tome kažem kada budemo radili live. Ovo je sad što se tiče utakmice i da pogledamo. Da, Salah 28. minutu je izašao, postigao gol, izvinjavam se, samo da imamo kada je tačno izašao. Evo, u 73. minutu ga je zamenio Origi, kažem Šećer je zamenio Wijnalduma, Milner je ušao umjesto Lovrena, tako da zaista su teškom mukom Redsi došli do 3 boda. Imao je Newcastle svoje prilike, samo da pogledamo, šutevi u okviru gola 6:4 za Svrake, tako da definitivno je bilo tu svega i svačega. Rondon je igrao zaista fantastično, on, a Jos Perez igraju jako dobro, jako su dobar tandem i mislim da Newcastle sledeće sezone, ukoliko bude malo uložio ekipu, može da se nada nekim boljim rezultatima i da možda mogu da razmišljaju o Evropi. Samo da imamo, nema i dalje sjajnog Paragvajca, nema, on je dalje povređen, neće se vraćati do kraja sezone, tako da eto, to je to. Idemo dalje što se tiče rezultata. Chelsea protiv Watforda 3-0, zaista lagano je Chelsea došao do te pobjede. Prvo poluvreme je bilo teško, 0-0 je završeno, a onda je onda je Azar uzeo stvari u svoje noge i sa 2 asistencije došao lagano Chelsea do 2-0. Na kraju još jedan gol Higuaina, eto, uspeo je čovjek posle dosta vremena da postigne gol. Ono što ovde moram da napomenem jeste da mi je zaista neverovatno da Azar nije u timu godine. Videli smo u timu godine koji su odabrali u Engleskoj, jednostavno ne sviđa mi se ta postava, nema Azara, definitivno je to momak koji se pitao za svaku pobedu Chelsea ove sezone. Kada on nije igrao, Chelsea imao problema, kada je Azar bio raspoložen, kada je bio na boku, na svojoj standardnoj poziciji, sve je išlo kako treba. Ne znam šta čeka Chelsea sledeće sezone, znamo koliko im je, kažem, bitan Azar, on će verovatno otići u Real Madrid, ja mislim da je to još od decembra gotova stvar, ali o tom potom, ajde vidjet ćemo da ne bude da nešto pričamo unapred, a da to nije gotovo. Vraćamo se na rezultate, da vidimo dalje. Huddersfield Manchester 1-1, ovo je još jedan Manchester, još jedan gubitnik u ovom kolu. Arsenal Brighton 1-1, znači Arsenal i Manchester nisu uspeli da pobede jedne od najloših ekipa u Premier ligi. I jedna i druga ekipa su u izuzetno lošoj formi i zaista je neverovatno da se boriš za Ligu šampiona, da želiš da sledeće sezone igraš u najjačem takmičenju, a da pred kraj gubiš apsolutno sve bodove koje možeš da izgubiš. Imali smo prilike u live-u da gledamo i jedan i drugi meč, mučili su se i jedni i drugi. Manchester je na kraju utakmicu završio sa Dongom na terenu, oni imaju određenih velikih kadrovskih problema, Pogba nije u ritmu. Od kako se Martial povredio, od kako je bila ona serija povreda pred Paris Saint-Germain, sve se raspalo. Uspeli su na sreću dobiju Parižane i onda bukvalno sunovrat Manchester Uniteda. Ne znam zaista, zaboravio sam koliko utakmica nemaju pobedu. Ajde da pogledamo i tu šta se dešavalo. Samo sekund da moj browser otvori. Evo ga, Manchester United. Samo da pogledate sa postavom kojom su oni igrali. Znači, McTominay 8. minut, Mbenza, odlična kontra, 60. minut. Evo samo pogledajte, Sanchez napokon u prvih 11, ali bez nekog učinka. Tu su bili Pogba, Matić i Mata na sredini terena, McTominay takođe, Sanchez, Rashford, napad, definitivno od kako nema, evo sad da vidimo i kako je to izgledalo formacijski, ajde pogledamo i odbranu, Jones, Lindelöf, Young i Shaw po bokovima, Herrera, Chong i Dalot su ušli. Definitivno ovo nije ekipa koju Manchester treba da ima. Manchester je ekipa koja se bori za najjače trofeje. Sa ovakvom ekipom ne možeš to da uradiš. Bailly, Valencia, Romero su povređeni, vidimo, nedostaje tu još igrača. Nema Martiala, nekako, dok je Martial bio u odličnoj formi, Manchester je igrao dobro. Kako su oni prestali da igraju, Rashford je nakon povrede ispao iz forme, Sancheza nema nigde, vidimo da i Matić sada polako hvata priključak, tako da definitivno Manchester na kraju sezone čeka renoviranje tima. Ono što mene raduje kod đavola jeste da izgleda kreću sada pravim putem. Rade ono što radi Bayern
Imaju Woodwarda koji će se pitati za financije definitivno, ali ono što je definitivno i bitno jeste da su napravili pravi menadžment. Znači, dovodi se verovatno Rio Ferdinand da bude sportski direktor, napokon definitivno ta pozicija će biti oformljena u Manchesteru. Priča se da će i Nemanja Vidić pristupiti tom stručnom štabu, Darren Fletcher se takođe spominje i sada je samo pitanje koju će taktiku primeniti. Postoji više argumenti za dve varijante, da recimo pokušaju da što pre renoviraju ekipu, da puste te igrače da odu, pa da što pre dovedu igrače nove kako bi imali vremena da se spreme za sezonu, mada ja mislim da bi bilo mnogo bolje da krenu polako, da vide zaista ko želi da igra za United. Znači, to je prvo i osnovno, ono što je Solskjaer i govorio prošle nedelje, ko ne želi da igra za Manchester, kome su pare na prvom mestu, neka izvoli, neka ide u klub koji plaća, imaju Paris Saint-Germain, imaju španski klubovi isto, Barca i Real koji imaju puno love, tako da to je prvo pitanje koje mora da se postavi svakom igraču Manchester Uniteda. Onda neka uhvate ritam, neka vide šta City radi poslednjih par sezona. Setimo se Pep Guardiola kada je došao prve godine u Manchester City, bilo je jako loše, gubili su mečeve, čak se dovodilo i pitanje da li će on ostati do kraja sezone na mestu menadžera Citya, međutim, istrpeli su ga, doveli su mu igrače koje je želeo, on je neki igrače poslao u druge klubove, setimo se situaciju sa Hartom koji je bio, ajde neću kažem ikona City, ali je bio jako bitan igrač Cityja, on ga je bez razmišljanja izbacio iz tima, istrpeli su ga, evo vidimo da je City definitivno mašinerija i da osvaja neverovatan broj bodova i verujem da će njima u nekim narednim godinama, ukoliko nastave ovim ritmom, doći Liga šampiona. City-u šta fali? Falio im je ove godine De Bruyne, definitivno im je falio De Bruyne, setimo se njihov poraz protiv Tottenhama u prvoj utakmici kada De Bruyne nije igrao, izgubili su 1-0 i na kraju nisu uspeli da nadoknade u revanš meču taj zaostatak. Znači, da ne pričam previše o City-u, hoću da kažem da i Manchester treba da radi isto tako. Znači, trebali bi da vide ko je suvišan, da oteraju te igrače i da krenu polako da kupuju. Nađi neke mlade igrače, nađi neke igrače koji imaju harizmu, koji su sportisti, koji ne vole Instagram, koji nisu previše posvećeni tim društvenim mrežama, slikanju, frizurama i ostalom. Nađi prave fudbalere, daj Solskjaeru 2 godine pa da vidimo šta može da se uradi. I ovako od Alexa Fergusona Manchester nije konkurentan u najjačim takmičenjima, definitivno. Ok, ove godine su igrali 4 finale Lige šampiona, ali nije to neki uspeh, nije to neki rezultat rada. Svi ćemo se složiti da je protiv Paris Saint-Germaina druga utakmica bila čista sreća. Možda neki motiv, možda neka dobra rečenica Solskjaera na poluvremenu i to je to. Sistem i ekipa u Manchesteru ne postoji već jako, jako dugo. Ajmo sada neka krenu polako, ajde neka krenu pametno da rade. Ja neću spominjati nikakve igrače koje bi trebali da dovedu. Čak mi se i sviđa što Solskjaer ne priča o imenima, jer ima vremena. Vidimo šta radi Real, svake nedelje imamo po 4-5 igrača novih koje oni dovode, na kraju toga neće biti apsolutno ništa. Vidimo da Luka Jović ujutru je prešao u Real, uveče se već to demantuje, tako da to je neki cirkus. Deluje mi da sada Manchester na pravom putu, Solskjaer ima trajni ugovor, dolazi Ferdinand, dolaze te funkcije, izgleda će Manchester glavni adut baciti na fudbalska pitanja i da bi možda u nekom narednom periodu mogli da se uključu u borbu za Premier ligu i za Ligu šampiona. Ajde da se vratimo u studiju, da završimo rezultate, da pogledamo i tabelu. Znači, Arsenal, rekao sam 1-1, dosta slaba utakmica, opet su poklanjali golove, dali su gol iz sumnjivog slobodnjaka, iako je sudija bio blizu, iz drugog ugla se videlo da Džaknabaš sklanja loptu, da gotovo i ne dira tom nogom igrača, nego da ga je više telom zakačio. Sudija je svirao penal, u najmanju ruku je diskutabilan, neću da kažem da nije postojao, tako da Arsenal definitivno nije u formi. Opet je Auba imao veliku priliku, promašio je, imao je neki šut iskosa, ne znam kako je ono zahvatio loptu, tako da Arsenal takođe će kao i Manchester morati da razmisli šta će sledeće sezone. Ne deluje mi da oni toliko vode računa o tome da ne razmišljaju kao Manchester, da oni još uvek čekaju da se splasne priča oko Wengera, jer još uvek je rano da oni krenu u neke nove priče. Emery je sada tu tek prvu godinu, vidjet ćemo šta će biti druge godine, možda i ova priča se nastavi u dobrom smeru, o tom potom. To je to. City, kažem, sutra od 21 čas igra svoju zaostalu utakmicu protiv Leicestera. Obzirom na raspored, ovo je možda jedini bitna utakmica za njih u ovoj sezoni. Da li će Leicester uspjeti nešto da uradi i da pomogne tako Liverpoolu da dođe do titule, ne znam.
Znači, to je to, čekamo City da odigra za ostalu utakmicu i pogledat ćemo, kada prođemo tabelu, pogledat ćemo i šta se igra sledeće nedelje, poslednjem kolu. Chelsea, rekao sam, ni kriv ni dužan, ide u Ligu šampiona, oni su dosta slabo igrali ove sezone, bukvalno sve zavisilo od Azara. Eto, uspeli su sada doći do te treće pozicije, zahvaljujući porazu Tottenhema. Pogledat ćemo s kim igraju u narednom kolu, možda uspiju da obezbedi taj direktan plasman. Da li su zaslužili, nisu, neću da pričam o tome, definitivno ako su tu, jesu zaslužili. Tottenham je četvrti i gotovo sigurno će ostati na toj poziciji, ali imaju 3 boda više i vidimo da je 8 gol razlika, znači da treba da izgube sa 4 razlike, da Arsenal dobije sa 5 razlike da bi ih prestigao. Tako da eto, imamo ovde rešeno je pitanje Lige šampiona, vidimo ko će ići, samo je ostalo još pitanje da li će Chelsea biti na trećem ili Tottenham, koje će te dve ekipe ići direktno u Ligu šampiona. Arsenal, Manchester i Wolves definitivno idu u Ligu Evrope, to je za Wolves još uvijek nije sigurno, jer ukoliko Watford pobedi u finalu kupa Manchester City, onda će Watford biti ekipa koja ide u Ligu Evrope. Evo vidimo dalje raspored, znači Everton, Leicester, Watford, West Ham, Crystal Palace, Bournemouth, Newcastle na kraju na 14. mestu, imali su dosta loš start, imali su onaj težak raspored od 6 teških utakmica na početku sezone, možda ih je to malo poremetilo, možda su mogli malo bolje, dobra su ekipa, imaju dobrog trenera, tako da to je to. Burnley, Southampton su se izvukli, Brighton evo ove sezone napokon sa svojim bodom su došli do sigurne pozicije broj 17, kao što sam rekao, Cardiff je ispao, videli smo Warnock je opet imao neke svoje senzacije, čovjek je zaista harizmatičan i blesav, da kažem, žao mi je što idu u drugu ligu, ali eto, Championship je sledeće sezone njihov. Samo da pogledamo još šta nas očekuje naredno kolo, znači naredno kolo igra se u nedelju, sve utakmice se igraju od 16 časova, City gostuje Brightonu, neće im biti lako sigurno, Arsenal igra sa Burnleyem, Crystal Palace, Bournemouth, Fulham, Newcastle, dosta vidimo mečeva koji neće ništa značiti. Chelsea ima teško gostovanje Leicesteru, eto, morat će da dobiju tu utakmicu ukoliko žele treće mesto. Liverpool igra protiv Wolverhamptona, neće im biti lako, ali mislim da ukoliko, još pogotovo ukoliko City bude sutra kiksnuo, da će oni tu utakmicu dobiti definitivno. Manchester United sa Cardiffom, eto, da probaju da se oproste u ovoj sezone sa pobedom. Southampton, Huddersfield, jedna limonada utakmica. Tottenham ima teško domaćinstvo protiv Evertona, treba će im bodovi ukoliko žele da se izbore možda za eventualno to treće mesto. I imamo Watford, West Ham, još jedna utakmica koja neće ništa značiti, pogotovo neće Watfordu značiti, jer oni onda imaju finale lige, finale kupa, izvinjavam se, i njih ovo apsolutno neće zanimati. Idemo dalje, prelazimo na drugu ligu, idemo u Nemačku da vidimo šta se to ovde dešavalo. Tu smo, dobro. Nürnberg, Bayern München, ovo je za ostalo utakmice, izvinjavam se, Mainz, Leipzig 3-3, zaista sjajna utakmica, Bayern München 3-1 protiv Hanovera, Mönchengladbach, Hoffenheim 2-2, 3-1 je dobila Hertha Stuttgart, 2-0 je dobio Wolfsburg Nürnberg, Werder 2-2 sa Borussiom Dortmund, iako je Borussia Dortmund vodila 2-0, Schalke je odigrao 0-0 sa Augsburgom, Freiburg Fortuna 1-1 i Bayer Leverkusen Eintracht Frankfurt 6-1. Ajde pogledamo utakmice gde su igrali naši igrači, Hertha, kažem, 3-1 su dobili Stuttgart je na kraju uspeo da, verovatno ne teoretski, ali definitivno da obezbedi to mesto koje vodi u play-off, gde će igrati sa jednom ekipom iz Zweite za opstanak u Bundesligi. Vidimo i Bišević, Duda, Kalu, iskusni Kalu još uvijek igra odlično i Bišević zaista jedna iskusna ekipa. Samo da napomenem, Grujić od 61. minuta je bio u postavi, verujem da će on u sledećem kolu igrati celu utakmicu, ima jednu povredu, ima i suspenziju, tako da eto, ovu utakmicu je počeo sa klupe. Idemo dalje, Werder Bremen, kažem Borussia Dortmund, znači vodili su sa 2-0, imali su čak jednu idealnu priliku, samo da vidim da li je možda to bio i penal, nije bio penal, imali su jednu jako dobru priliku koju su promašili, onda im se raspala igra potpuno, na kraju Claudio Pizarro, 75 minutu, iskusni Claudio Pizarro za 2-2, tako da to je to. Ono što je bitno jeste da se Veljković vratio posle suspenzije u prvih 11, odigrao je kompletan meč. Eto, to je dosta bitno za našu reprezentaciju. Idemo dalje. Schalke 0-0 protiv Augsburga. Nastasić, naravno, da je igrao ceo meč, igra zaista sjajno. Ja se zaista nadam da će rešiti pitanje nesporazum sa Krstajićem i da će se vratiti u reprezentaciju. Idemo dalje.
Leverkusen, Eintracht, zaista ne znam šta se ovde desilo. Pogledajmo, i Eintracht ima dosta lošu formu, jeste da su oni posvećeni Ligi Evrope, igraju revanš meč sledeći četvrtak, trener je hteo da odmori igrače, vidimo Kostić je postigao gol, ali ajde da pogledamo ko je bio sve na klupi, znači Gaćinović i Jović nisu počeli, Chandler, evo vidimo ko je bio na klupi, znači odmaraju neke igrače, ali zaista ne znam šta se desilo, pogledajte ovo, drugi minut, pa 13. 23. 28. 34. 36. minut, znači bukvalno za 34 minuta dali su 6 golova, gotovo da se raspala ekipa, eto Kostić u 14. je samo malo ublažio taj poraz, vidimo da je u 37. su ušli i Jović i Gaćinović, prosto jasno je da ti momci moraju da igraju, da su oni osnov tog tima i nakon toga se malo stabilizovala igra ekipe Frankfurta, ali nažalost izuzetno ubedljiv poraz koji nadam se da ih neće puno koštati. Ajde samo da se vratimo da pogledamo kako izgleda tabela, znači Bayern ima 4 boda prednosti u odnosu na Borussiju Dortmund, ostalo još 2 kola, gotovo sam siguran da Bayern to neće ispustiti, čak i kada su bili egal, ja sam prognozirao da će Bayern biti šampion, jednostavno nema Borussija još tu oštrinu, oni se još uigravaju, dolazi tu dosta igrača, mlada su ekipa, s druge strane Bayern je uhvatio ritam, to se oseti i oni će igrati sve bolje i bolje i polako se već pripremati za sledeću sezonu. Leipzig je ovde siguran, evo ga, Frankfurt je sada u problemu, Bayer Leverkusen koji je pre 3-4 kola kada smo počeli da radimo ove analize nije bio ni u priči za Ligu šampiona, dosta je ekipa gubilo, tako da tu su sada na 5. mestu i boga mi imaće Frankfurt ozbiljan posao da u naredna 2 kola zadrži to mesto koje vodi u Ligu šampiona. Idemo dalje, znači tu su još Mönchengladbach i Wolfsburg, imaju šanse kao i Hoffenheim da se nađu u Ligi šampiona. Pogledaj ćemo, znači Schalke je prebrinuo borbu za opstanak, Stuttgart tu je, znači imaju 24 boda, zaista je jako malo, 24 boda za opstanak i definitivno samo zbog toga što postoji eto taj play-off imaće priliku još jednu da opstanu u ligi. Pitanje je da li će uopšte uspeti, vidjet ćemo ko će biti iz Cvajte u tom duelu, nisam siguran da oni uopšte mogu da pobede treću ekipu iz Cvajte, tako da vidjet ćemo. Nürnberg i Hannover su ispali, tako da to je definitivno to. Idemo dalje na Italiju, Serija A, Juventus Torino 1-1, Juventus je potpuno zanemario ovu sezonu, uzeli su titulu, Kijevo je poraženo od Spala 0-4, Udinese Inter 0-0, Inter se kocka, boga mi ovde, dugo smo pričali da su oni sigurni za Ligu šampiona, boga mi vidjet ćemo sada tabelu, nisam baš siguran da mogu 100% da zadrže to mesto. Empoli je dobio Fiorentinu 1-0, Lazio 1-3 protiv Atalante, ovo je bila direktna borba za Ligu šampiona, nije bilo Milinkovića Savića ni na klupi, Sassuolo Frosinone 2-2, Parma Sampdoria 3-3, Genova Roma 1-1. Pogledat ćemo i šta se dešava u ovim mečevima, polako se već završavaju, ali ajde da vidimo šta su naši igrači uradili. Saša Lukić strelac protiv Juventusa, eto u 17. minutu naš povremeni reprezentativac je postigao gol, ima i žuti karton, kasnije je zamenjen, samo da vidimo u 79. minutu je zamenjen, dobra utakmica za njega definitivno, on igra standardno, tako da lepo zaista. Empoli Fiorentina je zaista raj za naše igrače, ima ih dosta, evo Milenković trenutno igra odlično, on je definitivno jedan od glavnih igrača tima iz Firence, samo da pogledamo, Farijas je postigao gol, znači 1-0 su poraženi, eto nije uspeo Milenković da zaustavi protivničke napade. Vlahović od 67. minuta je dobio priliku da zaigra umesto Muriela, znači još jedan naš igrač, još jedan mladi igrač koji bi mogao u budućnosti da bude kvalitetan i da se približi reprezentaciji. Idemo dalje sa Sassuolo Frosinone 2-2, ovde malo loša vest, Đuričić nije igrao, ovaj momak je zaista nekada bio perspektivan, ali već dugo vremena ne može da uhvati ritam i u koji god klub da dođe povremeno igra pa ne igra, jednostavno nije uspio da se razviju igrača kakvog su mu prognozirali. Genova 1-1 sa Romom, ovde je bilo naših igrača, naravno tu je Kolarov i Radovanović, odigrali su cele mečeve, samo da vidimo Lazović i Lakićević nisu ulazili u igru, eto Lazović je ovaj meč presedeo na klupi, nije to redovna pojava za njega, ali eto dešava se, prosto verovatno je trener Prandelli hteo da ga odmori. Šaravi je postigao gol, tako da je to Kolarov, kao što sam rekao, ceo meč
Ovo je Španija, dobro, ništa. Ajde samo da pogledamo tabelu. Znači ovde je pitanje šampiona odavno rešeno. Samo da pogledamo šta se dešava sa utakmicama koje se sada igraju u Italiji. Napoli vodi sa gubi sa 1-0 protiv Kaljarija. Dobro, vrlo interesantno. Samo da se vratimo da vidimo gde nam je. Evo ga, tu smo. Znači to je to, Napoli gubi, ali njih to, kažem, ne zanima previše, oni imaju tu drugu poziciju. Evo pogledajte, Inter je sada od Atalante na samo bod, imali su 5 bodova prednosti u odnosu na četvoroplasiranog pre jedno 3-4 kola, sada samo bod. Atalanta igra odlično, kažem, dobili su direktan duel u gostima u Rimu protiv Lacija, sada su ona četvrta ekipa. Ja sam u jednom momentu mislio da oni ne mogu da se uključe u borbu za Ligu šampiona, ali evo tu su, vidimo da će oni, Roma i evo Milan više ni ne, znači to je Torino, samo da im kad Milan igra Milan igra sutra svoju utakmicu protiv Bolonje, protiv tima našeg Siniše Mihajlovića, tako da eto vidimo, Torino je tu negde se uključio sa 57 bodova, vidjet ćemo šta se desiti. Milan mora da dobije ovaj meč ukoliko želi da se vrati u tu borbu, da se izjednači sa Romom i da pokuša da se u narednih par kola bori za Ligu šampiona. Što se tiče borbe za opstanak, Udineze tu je negde, ne mogu još da obezbede tu poziciju, tu sigurnu 17. poziciju. Vidimo da je Bolonja završila to pitanje, Genova, rekao bi takođe, znači samo još pitanje da li će Empoli ili Udineze sledeće sezone igrati u seriji B. Idemo u Španiju i ovde se vodi borba za Ligu šampiona. Ajde da pređemo rezultate. Sevilla Leganes 0-3. Ja zaista ne znam šta se dešava sa Sevilljom. Oni su nešto pričali kao da niko iz Manchester, kao da niko iz Engleske ne želi tu Ligu šampiona, ali i kod njih je ista ta priča. Ne možeš Leganesa, jeste Leganes ok ekipa, vidimo 12. su, ali ne možeš da izgubiš taj meč, definitivno. Levante je dobio Rayo Vallecano sa 4-1, Rayo Vallecano pakuje kofere, idu u sekundu. Espanjol Atletico Madrid 3-0, veoma veliko iznenađenje, vidjet ćemo, dobro, Atletico Madrid nema nikakav imperativ pobede, tako da ih nije izgleda ovo zanimalo. Deportivo Alaves poraz od Real Sociedade 0-1, Celta dobija 2-0 Barcelonu, eto, Barcelona se opustila. Verujem da su naučili lekciju od prošle godine kada su u polufinalu izgubili od Rome, kada su imali siguran rezultat, a onda ispali. Sada ih čeka Liverpool, svi znaju ko je Liverpool, imaju 92 boda do sad, tako da definitivno su odmarali igrača. Ajde samo da pogledamo ko je igrao za Barcelonu, ko je to sastav izveo trener. Samo da vidimo. Znači, Silesen, Vermaelen, Mititi, Vagu, Tabido, ovaj igrač pola, ne znam, Artur, Carles Alenja, Ricky Pugh, Poteng, Dembele i Malcolm. Zaista neverovatno. Ovde imamo Dembelea koji nije bio starter i imamo Umtitija. To su jedini igrači koji su igrali kao starteri u mečevima Lige šampiona. Vidimo potpuno izmenjen sastav, znači možda nije baš etički, ali šta ih briga, jasno je da moraju da odigraju dobar meč protiv Liverpoola i to je to, iskoristili su priliku, Liverpool je potrošen, imali su težak meč protiv Newcastle-a, kažem, pričat ćemo o tome utorak, imat ćemo taj live, nisam siguran da li Liverpool ima bilo kakve šanse protiv Barcelone, pogotovo odmorne Barcelone, vidimo da su svi igrači odmorili, tako da biće teško recima u tom meču. Ajde nastavimo dalje sa rezultatima. Getafe dobio Gironu sa 2-0, odlično igra Getafe, smeši im se Liga šampiona, vidjet ćemo posle tabelu da vidimo da li imaju realne šanse. Eibar Betis 1-0, Real Madrid dobio Villarreal sa 3-2, Valladolid Atletic 1-0. Ajde samo da vidimo šta se dešava sa Hueskom i Valencijom, oni igraju sada svoj meč. 1-6 za Valenciju, opa, ovo je znači rešeno, Valencija uzima 3 boda. Ajde da pogledamo, znači titula je završena, Barcelona je već dobila pehar, Atletico Madrid vidimo da je počeo da se igra, da se pripremaju za sledeću sezonu, 74 boda, Real Madrid sa 68 sigurno na tom trećem mestu. Borba za četvrto mesto, eto još 2 kola je ostalo do kraja, 3 boda sada ima Getafe više od Sevilje. Kako Sevilja igra, definitivno imaju velike šanse da zadrže tu četvrtu poziciju. Ajde samo da pogledamo taj meč, evo vidimo 2-0, Angel i Molinja su postigli
golove. Maksimović je nije odigrao ceo meč, zamenjen je u, samo da vidimo, 85. minutu. Naravno, verovatno je to bio odmor, bio je završen posao, pobeda je bila upisana, pa je Maksimović otišao da odmori. Tako da eto, to je još jedan naš igrač koji igra zaista sjajno i bilo bi zaista lepo da ovaj jedan, da kažem, uslovno rečeno mali tim koji je pre samo par sezona igrao i u seriji B, to je u sekundi, da igra Ligu šampiona. Naravno, oni će ići u kvalifikacije, pitanje da li će uspeti da izbore Ligu šampiona, ali zaista veliki uspeh za njih. Kažem, Valencia dolazi do 55 bodova, jer kažem, vode 6-1 u trenutnom meču koji se igra dok pričamo o fudbalu i oni će biti glavni konkurent Hetafe uz Sevilju da osvoje to 4. mesto. Valencia ima i Ligu Evrope, tako da je pitanje koliko će oni tu da se fokusiraju, koliko će moći da iznesu i jedno i drugo takmičenje. Athletic klub je tu siguran, izgleda da će oni biti ekipa koja će ići u Ligu Evrope. Sociedad Espanjola, Alaves, Eibar, Leganés, Betis, Celta, Villarreal i Levante. Ovi klubovi su, rekao bi, preživeli ove sezone, ostaju u najjačoj španskoj ligi, a Valladolid i Girona će do zadnjeg momenta u naredna 2 kola voditi veliku borbu za opstanak. Tako da to je to što se tiče i Španije. Nema šta, kažem, lige se već završavaju polako, to je to, svi daju svoj maksimum kako bi pokušali da se što bolje pozicioniraju. Ostaje nam da vidimo titulu u Engleskoj, gde još realno nije rešena, i kažem u Nemačkoj još uvek Dortmund ima neke šanse, ali kažem, rekao bi dosta manje. To je bilo sve za večeras, kažem, utorak nas pratite u live-u, bit će live i na Facebooku i na YouTubeu, tako da pričat ćemo o Ligi šampiona, pokušat ćemo da nađemo, u stvari naći ćemo link da gledate live, pošto naravno nemamo svi Sport Arenu, tako da to je to. Još jednom bih vas zamolio za jedan subscribe, evo vidite dole, samo jedan klik i to bi bilo to. Hvala vam puno i prijatno.